Nikola, iz večeri u večer vam upućujemo vam čestitke. Svaka čast još jednom. Ispostavilo se da je Izrael od sva 4 protivnika bio nekako najtvrđi i najteži. Jeste, mislim da su se najbolje spremili i da su se najviše prilagodili našoj igri, da su preuzimali dosta toga, usporili nas i da je to donekle usporilo našu igru, međutim uspeli smo da izreagujemo i to je to. Nikola, iako se vaša igra zasniva pre svega na jednom snažnom kolektivu, na čvrstoj zajedničkoj odbrani, ne možemo da ne posmatramo individualno izdanje Nikole Jogića koje je odigrao u skladu sa statusom najbolje košarkaša sveta. Dobro, nije iznenađenje, nije čovek za džabe, dvostruki MVP NBA lige, stvarno je mađioničar sa loptom, sve izgleda tako lako kad on radi, ali i nama isto olakšava život, tako da i svi mi drugi mnogo bolje izgledamo kad igramo sa njim, tako da uživanje igrati sa njim, ali kao što sam rekao, ne zadovoljavamo se, umorni smo, ali pokušat ćemo da se oporavimo i spremamo se za Berlin, to je to, tamo su najbitnije utakmice. Štikliraju se protivnici 1-1, preostaje meč sa Poljskom, to će biti borba za prvo mesto jer Poljaci imaju skor 3-1. Jeste, mislim, donekle i očekivano, mislim da smo i svi pre početka grupne faze očekivali najviše od Poljske, mislim da imaju najviše iskusnih igrača, najviše igrača koji igraju taj euroligaški, eurokup nivo, tako da nije iznenađenje, igramo, ali vidimo da i u drugim grupama se dešavaju iznenađenja, tako da mislim da nije ni toliko bitno da li smo prvi ili drugi, ali pokušat ćemo da odigramo najbolje što možemo. Sledi slobodan dan, hoće li vam selektor dozvoliti da se malo opustite? Pa ja se nadam, mislim da ja svakako sam slobodan sutra šta god on rekao, tako da to je to. Čestitke još jednom, svaka čast, pratimo vas samo napred.